Ljudi moji, slušajte me dobro ovako sad. Znati, like button je pokvaren. Pokvaren je definitivno, ja, ba, međutim, halo, čovjek, halo, slušaj, moramo ga popraviti, Impeba. Ljudi moraju popraviti. Znači, lajkujte video, idemo, brat, bratu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lajkova i tako dalje i tako bolje. Uglavnom, Impe, ovo su trke kakve, reci ljudima brzo. Trke gdje moramo pomagati. Tako je, ljudi, vaše najdražnije trke u posljednje vrijeme. Znači, halo, idemo, samo ja. Jako, samo hrabro, Impe, gdje ćeš ti? Impe? A, evo, tu sam. Pa, nemoj pravo, Rocky, treba da se skrini. Impe, nemoj boca bombe. Pomažem ti. Šta mi bom pomažiš? Da, vidi, zato nisam. A, u ljudi, moji braćo, moja, evo ga, sa pikapom. Jao, brate, ovom se ne sviš. Još jednom. Ja ti govorim, još jednom. Ajde, Impe, sad ćeš. Samo me udari, molim te. To, brate, hvala buraz, nećete ovo zaboravit nikad. Ajmo dalje, ljudi moji, i ovo... I ne trebaš. Šta i ne trebam? Ja ovo mislim da... Zaboravit. Ja ovo buraz, pazi. Nemoj pas. Bježi majmune jedan. Dobro, ništa vas ne buje. Čekaj, imam pravac. Nemoj pas dole. Ovo, šta radiš, bole? Halo? Šta je? Pomjer si, vi budali čovjek. Bježi. Šta radiš tu? Pa sad ćeš da vidiš, ajde vamo. Ajde. Ma šta, aj. Ma daj ba Impe, nemoj, pa mogu i ovako, baš zašto komplikujemo na početku, ljudi moji braćo moje, ne znamo ni mi šta radimo, tašti ne zna Impe šta radi, bravo, na rikvarc, pa joj Impe, profesionalac. Šut profesionalac, eto ti, dobro je, ajde, živci, gdje ćemo, ja odo desno, biraj, ja odo desno, pa kod puklo da puklo, i jao brat, pješaka smenzi, jao pjehe, ja imam parašut na leđima, a vidi s čim sam ja, šta ti dobi, ej, halo, i jao brate, kontam, ajde tamo, ne pitaj majmune jedan. Slučajno. Pa nemoj slučajno da te nogom u glavu udarim, konju jedan. Halo, nemoj to rad, ba, nemoj. A nemoj, ba, Impe, što to? Što? Halo, pa pomažimo valjda jedan drugom. Pa ti si mi udar, vidi budale. Pa daj, budalo, dođe ovam. Baguješ, hajde. Šta ti, ba, bagujem? Ma ti si izbago učeš. Ne budale, pa ti normalno. Čekaj, konju, aj sad. Iho, stani! Impe, polako, brat. O, ljudi, bojim se da će ovo biti teže nego što izgleda. Ne vez, aj. Ajde, ne može ovako, ne, gledaj kako ti je vamo, gledaj kako, če, imaš primjer, ovo je ljudi inače primjer kako bi trebalo. Mislim da moraš na moj gepek. Ne na gepek, nego na haub, ja, naprijed. Aj probaj. Tu, bravo. Dobro je, dobro, aj dalje, aj gore. I ovo im pa ovdje opasno. Moram ja gore skočiti. Ja, ajde. Ovdje opasno, imaju burad, pas da ne poginim sam. Eto šta ti kaže, dobro, pa ovo ti moraš, bravo, legiju, džem, šta će ovo, dolaz dal konju jedan, ne mogu prijeći ako ne dođeš dal. Evo, tu sam. Hop, ispravi se, fino. Ispravio se, pens. Stani, ajde. Jesi li? Ajde, jesam, vidiš da jesam, to majstor, i, aha, dobro, super. Što poginu, ne, nisam, što bježi? Aha, uspio se, dobro. Ajde gore, Balandija, dale i ljudi, moj ček je loot, ovdje imaju Impe tri ograde. Moraš prvu ogradu skloniti. Ajde, možeš ti. Čekaj, ajde da probam. Ajde, probam. Ajde, joj, sad kad poginem, morat ćemo sve ponovo. Ma bravo, hvatam se ja, Spider-Man. E, sad ovu stvaru ćeš morat da uništiš. Uništi bolje ti nego da ja ovdje zaglavim, razumiješ? Ova ograda malo baguje, ljudi moji, bravo majstore. Kad me ne pogodi bure u glavu, sam da ti kažem. E, vidiš, ček. Aj, prič malo. Prič, tu. Uj! Aj, dobro je, sad kad nisam poginuo, neću nikad. Impe, idi desno na biciklo, ja odo lijevo. Ajde, jo, garant je bager, jel de? Sad ćeš vidjeti. Vjerovatno je nešto. Šta si ti dobio? Jel BMX? Brate, šta je? Prolet, brate, ne zakuć. I jao, buraz, ovom se ne sviđa. Ne znam, još trči. Spors, mi jao, dobio sam ovo čudo, moram ti ja pomoć. O bože, dragi, hoće on stati ovaj. Ajde, fino, stani, upadni ovdje i ništa se ne skjeraje. Ajde. Evo, ja sam napravio, gledaj evo. Upo. Bravo. Vidi. Nis, i jao. Naprijed! Jesmo tam, brate. Nemoj sljut, ma stani, ma ja. Gaz. Čučni. Au, ne može ovako definitivno. Majmune jedan, što ne ubi. Što sam ja kriv? Nisam što sam htio. Ispuo si i zaginu. Ajde, čekam te ovamo. Znači, s biciklom ti u pika. Pa ima smisla, poraz, ne možeš ti ovo ovamo da preskočiš. Ali vidiš, neće da upadni skruš. Šta je ovako ćemo? Oj, brate, ovo je spi pretješko. Aj, voz. Drž se, brate. Držim. Oj, ali vidi kako sad ja ovdje. Eto vidiš, to je problem. Ne možeš.
Moraš unazad. Ja sam pomislio da je, ma mislim moraš nazad ovdje u prikolcu da uđeš, ajde. Evo, sad ću. Upadaj tu, drž se nekako, ništa me ne zanima. Šta ja znam, šut, sam se drži. I evo brate, ostan gore. Aj, ostu. E tak nekako. Al brate, kako ću ja sad, ja moram dati gasa ovdje. E ti ode. Brat. Ovo už mi pretješko ljudi. Aj. Tu. Dobro. Dobro. Gledaj sad, jao. Ljudi, lajkujte video, brate moja. Šta si ti? Šta je? I jao, brate. Au, brate moj, ne veze, ne problema, ajde, lagano ćemo mi. Sam reci koliko, šta? A vidi što mi je nabuđen ovaj. Ništa, nabuđen, ne nabuđen, šut, to si ti buđi. Treba, spust malo, ne treba. Dobro. Eh, gdje ćemo sad, stani ba ga, o, Impe, nešto ne ide. Impe. Šta ba ne ide? Brate, ovo skroz nešto slabo ide. Ajde, spusti ga. Ajde, spušta malo. Ne, pas, drž se ti, brat. Ma šta se držati? Da li te ja mogu ovdje podignut? Ne vjerujem. Aj, probaj. Moram moć. 100%. Gledaj ovo, taman će bit, brat. Taman, tu ti trebaš, ajde. Bravo, bravo. Sad moraš ovamo da zbogneš. I jao brat, čekaj, kako ću doći? Pa spustiš to. Sad moram dobro spustiti, idemo skroz. Moram joj skroz da spustim prvu. Dobra trka, od 1 do 10, 16. Ajmo dalje, ljudi, pišite vašu ocjenu dole u komentarima za ovu trku. Al pišite, nemojte, halo, stvarno ljudi, ja ne znam šta da radim, više po tom pitanju. Znači, da je malo što s komentara tiče, ba, aktivirajte se. Evo, ide gore. I ne pomjeraj sada. Ne pomjeram se, tu sam, gdje sam, kud sam. Paz, nemoj sam pas, nemoj poran prije. Malo nazad, rikverc. Rikverc. Malo rikverc, dobar, evo, dosta. Ajde, prijeć. Dobro je alo! Šta dobro je alo, ništa ne radi. Ma ništa ne radimo. Ajmo dalje, ajde sad tam. Čekaj, budalo, sad moram ovdje namotat. I evo, moram opet ovu da spustim. Dobro, iskreno nije teško. Čekaj! Pa sam da je malo ovo brže, bilo bi idealno, brat, iskreno. Evo me. I evo. Moram još malo spustiti ljudi. Šut sve u red, zakače. Gdje sad? Aha, jel tu? Evo, ide. Ajde, ništa ne vidim sad od ovih zidova. Pa sporo, šta ću ja, tako je, kako je. Ajde, možeš ti to, sam prijeći. Skontu sam da je desno, rec kad je desno. Još gore. Ne može više. Dosta. Majmune, ti mene se zaš, 100%. Desno onaj koji treba pomagati. Dobro je. Znači, sad ću ja desno, evo pomažem ti već drugi put za redom. Aj, dosta je, hajde sad ti ovamo. Čekaj, joj, šta je desno? Možda nisam ni morao ići ovamo gore, ali nema. Šta je, jel de? Pa znao sam ja da ti nešto troluješ, brate, 100% buraz. Da, možeš to učet moj. Evo, brate, ne možeš tako, probaj. Moraš mi pomoći, a što da pokušavam, jer onako je ovo sporo. Pa, neko da vidim, možda sam se zeznao. Ajde, postav se tu, ja idem lagano. Op. To je to, bravo, majstore. Da li da ja sad idim sa rampom desno? Idi ti rampa, ja ću gore. Ajde, može, da vidimo šta je sad, ljudi moji. Idemo ga. Braćo moje, idemo, dobro, trka 12. checkpoint od 35, bratine moje. Ozmi, šore, vraćaj se vam. Dobro, ima smisla. Opet ti meni pomažiš. Opet, ja, eto ti što znaš. Ajde. Nema veze, ajde. Ajde, lagano je ovo, realno. Sam nemoj proletit. Ipak ništa ne radiš. Sam nemoj... Šta ne radimo? To mi je hvala, jel? Ajde, pomozi. Ajde, možeš. Ajde, odo se, ja tamo napravim to ovamo. Dok ti priđeš, sad uhvat malo veći zalet. Bravo, slono, bravo. Vidi što radi, bravo, pravi slon, onako, i on se tako okret. Bravo, dobro. Nemoj sam past, ajde, Impe. Ideš, lagano, buraz, vjeruj mi. Sad. Oj, ovdje ti umore. Ajmo dalje. Stani, moram se ja sad okrijem. Ajde. Čekaj, eto me, stan. A mogo si na rikvet sam? Neće nešto da prođe, brate. Ne znam šta je problem bio, ali... Neće da prođe. Ba ja, ajde.
Ajde, ajde, to je to, to je to, gas. I evo, treba malo jače. Ajde, ne vezi, ništa ste skiraje, sve u redu, brazo. Malo jače, malo iza. To, pa to, treba još, možda da podignim zadnji kraj. Nemoj mi dizati. Ajde, ajde. Pa vidiš da si imao sad ovu. Ajmo ponovno. Ajde, evo, hoćeš ovakvu, ajde sad. Dobar, dobar. Ajde, jel možeš? Moram podići zadnji kraj, ajde. Ne može ovako. Ne može, jel da? Ne hvata ti točak. Pokušaj me gurni tako od iza. Stane, evo, pokušavam. Gle, idi, bježi, ama majmune, gurni me s rikvercom iza. Čekaj, aha. Sad me gurni. Uuu, daj bož, ne može, možda da uhvatim zaleta. I jo, impe, ja zape, impe! Halo, moram ja restartovat, šta je bilo je sad? Je živ? Sam se drži, ostan tako. Držim se. Eto me, idem, brat. Ajde, guraj. Op, dobar. To je to. Ko zna, to mi je, hvala. Dobar, tako sam treko, halo. Ajde, problem, ništa se skiraj, idim ja lijevo. I jao, sad sam ja autobus, ti se rampa ko hljeb. Šta je sad? Nisam rampa. Šta je sad? Evo problema. Ovo nije dobro, ljudi moji. Jel ja mogu ovdje? Ja mogu. Ja tebi opet pomažem. Pa šta je ovo, ljudi moji? Samo mu moram. Ja čitam u trku, njemu pomažem. Inače, Facecam će se sad ugast. Vjerovatno je se već ugasio. Baterija se isprazila, ljudi moji, ali ne veze, idemo, bitno je da se prelazi, malo mucam, ali ne veze, nikom ništa, bravo Impe, prelazi, samo jako, samo hrabro, ma nema govora što ti znaš, samo lagano. Ajde sad sam, Čekaj, ajde ovam, ajde, sad tu lijevo, jao pade, jao. Ne, baknet, idi mi daj nazad, idi rikverc. Evo idimo rikverc, evo, ajde, to. To, ajde. Ne dam, to je toba. Što sam ja, majmun? Pa jesam ti pomogu? Ljudi, to mi opet hvala, vidite li, ja ne znam dokada uviš. Pa gdje ćeš toliko na rikverku? Čekaj, jesam ti pomogu, bolan, vidiš da sam te spasio u posljednjem trenutku. Evo ovdje sad ispravljam, znači garan treba ovako, pa ti da uzmiješ sad tu rampu. Da me udariš i to će da bude to ukratko. Kako rampu, brat? Pa rampu, 100% je rampa, sad ćeš da vidiš. Halo. Pa nije ništa, brate, uzeo sam checkpoint. Ja, ljudi moj. Pa ništa, čuj kako sad. Možda trebam sam da te dignem, a? Ma samo da me podigneš, buraz, da me prebaciš ovamo, znači lagano i ti se možeš restartovat. Ne ima šta probat, to mora tako bit. Ajde, gledaj sad. Ajde, podigni. Oj. Blizu, ajde sad, podigni. Ajde. Možda sam ja preblizu platformi, čekaj, ne možeš tako. Ajde malo ovam. Čekaj bolan, halo. Ajde sad. Ali ti mene gurneš svakako. Oj. Jel baš toliko nemoguće, brat? Izgleda jest. Stani ba Impe, da probaj ispod kamiona. Čekaj, stani, pomjer se. Ja? Zaglavio sam. Koji li je način za ovo, čovječ? Ništa se ne skiraj, lagano ćemo ovo. Moramo skontati. Ajde ovako sad. Ja? Probaj sad tako. No. Ajde, podigni. Jel možeš podići? Evo, pokušavam. Neće. Ajde. Šta ajde? Stani, ima li ovdje gdje da je nacrtano kako? Nema ovdje nigdje da je nacrtano. Znači, dok je ovdje vidiš ova platforma, to je za... Ajde. Brate, platforma je ko autobus. Gdje se zaleti, zaleti se odatle, evo ja se držim ovako, ajde. Zaleti se i grun. To, uzmi jači zalet. Vjerujem, brate. Joj, paz, da ne padneš. Uzmi jači zalet. Opa. Joj, brate, znaš šta ja kontam? Šta kontaš? Ajde, toj, bravo. To, ajde. Molim te. Ajde, to. Šta radiš? Trebaš ti samo lijevo. De, ajde, halo, ajde, udaraj. Udaraj, ništa te nisam pitao. Pa ti si mogao samo lijevo, što ne prevrneš se, kakav si. De, Impe, ba, šuti, debil, ja viš da smo trbu udar, ba nekako. Šut se u red. Bitno je da smo mi prešli, ljudi moji. Ja odo, desno. Jo, jeste ovo sporo. Jesi vidio šta se trebao da uradiš? Ali, brate,
Ja mislim opet da smo i ti trebao pomoći. Pa moguće, ja, ali opet ono. Jer ne znam da li mogao bez tvoje pomoći. Znaš šta sam držao onda? Samo ovaj, bukvalno namo to lijevo. Jao, brat. Ja. Ovo je neprijatelj, ne preporučujem im. Šta znam je? Ne idi nić. Ne idi niđe, čekaj da vidim gdje trebam. Jao, brat. Pa evo unutra se ubacimo kroz ovo. Kroz koji? Evo vamo, vidim. Ko će ga potrebi? No mogu ja, brat, ja moram preko tebe. A, ne možeš ti. Gdje ću ja s ovim? Ma kako to, ja moram preko tebe, brat. Ajde prvo ti se podesi tu. Evo, evo sad ću. Ali ne možeš ti naš blizine, kako ćeš? Uri. Ajde, prvo. Ajde, vidim, ajde, moram oći. Evo, gdje ćeš? I jao, brat. Dobro. Stani, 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 stani. A, stojim, stojim. O, ja stvarno sad ne znam kako. Šta stojiš, brad, gdje stojiš? Vi pade, oj bože. Pa, pa šta se ovaj pomira? Motor. Pusti motor, va, idem preko motora, idem preko svega. Ajde vam prema mene, ajde, pokup me. Ko, vidiš, o, e, to bro, trebaš. Ali hajde na gore, čekaj. Halo, to treba. Šta posljednja odmah? Ajde, pa nisam specijalac, ajde, idem. Gaz. Impe, ba ljudi, napravlje redosti, da mi ne možeš ti ići kao 15 sad ajde, da preskočiš redova. Ono će ljudi odmah gore da idem skroz. Stan da uhvatim zalet. Evo me, idem. Suhatio. Eto me, idem. Ajde ovam. I evo, brat. O, jest ovo sporo, brat. Aj, aj. Eto ga. Dobar, kad neko zna, zna. Šta ti je? Sad tam, sam tam prođeš, ja mislim, jel? Gdje bolam prođi? Ma ja tam prođi, a ja moram preko skoka. Ne, me gdje ovdje prođi, odmah da ti kažem. Čekaj, sad ću ja gore ući da vidimo. Impe, opulo sam stran. Jesi li boga ti opulo? Opulo, ne treba desno, treba lijevo ići. A ne možeš proći, jel ne tam? Možeš, ne možeš. A, uu, moraš desno pa desno, jel moguće šta su ljudi napravili? Ovu on meni zavrzla mu napravili na ovoj trtu. Ništa, ajmo ponovo. I sad ovu lijevu valja ubost. Sad ćemo mi nju ubost, aj. Eto me. Aj, gdje si? Kuc. Evo me, idem. Pa ajde ljudi, na gdje? Pa daj ba, vjeruj ti nisi normala. Impe ba. Pa ja se ovdje vozim na motor 3 dana. Da sam šumaher, pa i da razumijem. Ali idem 2 na sat, čovjek me ne vidi. Vidi ovo. Jel moguće, jel moguće, ne vidi. Gdje udari me, udari, oj bože dragi ljudi moji. Isto ko da idem 300 pa on mene nije vidio. Ja se učem kog lista, izađi malo više naprijed. Eto me, idi. Ajde, kreni bolan, ej. A bura, ti me sprdaš 100%, govorim ti kreni. Ljudi moji, braćo, ove trke mene umori, ja vama objasnem mogu, braćo moja. Dobra trka, pravo dobra trka. Ne, šta, ajde ovo. E, vidi. Kreni. Evo, krenu. Dobro je, bješ. Vidi ga, uspio, ali s noga. Vidi, ja sam malo sutra. Stani, sad ću ti pomoći, čekaj. Kako ćeš pomoći, ne mogu ja sagijet ovdje. A sad ću da vidiš, čekaj. Stani. Ajde. Ti ćeš mene ubit na lic mjesta. Eto je sad. Dobro, jes. Ja snadam sam da nema šta ovamo dalje, čekaj. Čekaj, gdje je checkpoint? Gdje ti je checkpoint? Neđe naprijed skroz. Pa da nije gore ovaj, na vrhu. Pa sad ćemo mi, jao, ja šta je. Stani. Jest, tu je taj. Ma ovamo ja trebam, sačekaj tu, stani. Jel trebaš tam? Sad ću biti. Jao, buras. Šta je? Ne mogu ja, nema ovu teoriju, brat. Majko moja mila trke, vrat se van. A šta treba, daj mi reci šta treba. Pa ajde da vidi šta treba, gore mi je skroz checkpoint. Moraš s motorom proći. Ja moram. Ajde. A, ujde. Šta idemo, sad ćemo, trebaš sam da potrefiš, brate ba. Ma šta ba da potrefi? Ajde sam potrefi. Ajde. E. Evo. Ovo. Eto ga. Aj bože, jebem ti skuterić ti. Ljudi, još jedna šansa i to je to, brać. Ja sam već na granci. Ozbiljno ti kaš. Ajde. Evo, ajde. Specijal. Ajde. Dobro je, tu sam. I jesam, ali sutra. Stani da se popnem pokup gore pa me, da isto to odradimo. Udar me sad, udar me, nemoj aj. Me oplat. Aj može, evo. O, ajde. Proleću ja je motor, ali ne vezi. Ajde čekam te. Ajde. Gas, koji je ovo checkpoint? Oj, mila moja majko, tek 15. Ja. O,
Dobro, sačekaj. Trebaš sic motora, brate. Ne mogu si, ajde. Ali nije se možeš popit. Da, onda i kurem i tebe i motor. Hoću, ajde. Ih, stani, ponovo. Ponovo. Čekaj, što ja sam ne mogu gurnut motor? Stani ba, sad ću ja gurnut motor. Kako ćeš ga gurnut? A da uhvatim, ono da krenim pa da skočim. Dobro je, dobro je, tu si. Stan sad. Ajde prvo gurni motor. Ajde, evo samo sekund. Da se zaletim. Jo, jes to sporo lijepo. Jeste je nego, pogotovo na rikverc. Šledra. Dobro. Dobar, odličan. Pa jel moguće da nisi oto... Pa ne mogu skoč, moraš nudar. Dobro, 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 nije problem nikakav, evo čekaj, čekaj. O, stani, stani, stani. Jao, uzmi ovo. Ko je imala? Uzmi i siđi s njim, hajde. Al čaba impe neće onda moći sjest na skuter, evo sašli. Malo, pa malo prije isto to bilo. Probaj. Evo, tu sam. I? Evo, skutara, sad neće tijeti uzeti skuter. Hoće, dobro. Jel hoće? To mi reci, bra, viš kak znam. Kad neko zna, ajmo, zna. Ajmo dalje, šut. Zna znanje, ajmo sad šut, dalje. Zna znanje, ajde da vidimo šta me ovamo čeka. Jel ja moram ovamo ljudima. Sad ti dalje, ne, moraš brate, vrati se ovamo gore valjda. Gdje ti je checkpoint, vrati se ovamo. Pa ne mogu ja doći do gore, kako ću doći? Pa ja te gurnem. Au, zeznuo sam. Jer tamo nemaš checkpointa, vjerovatno. Dođi vam, help. Evo ga. Malo sam pogure. Evo ga, aj! Ne vezi, bravo, to je to. To je to, ajmo. Ne znam što ulaziš tamo. Mene sad pogubi, ja mislim da ja treba. Pa trebaš, a? Pa brate, šta ću ja, šta sam ja? Kako ću ja ovo? Možda te gurem, stani. Ajde, vozi gore, vozi. Ti možda hoćeš, ja neću. Nije mi jasno, ovdje pokazuje moje auto. Ma ne. Kako onda neće? Jedino da ti ja dam svoj auto i da odeš gore po checkpoint, a? Hoćeš tu? Da, ajde. Eto. Sijemo majko. Jes pokupio? Pokupio. Da ti vidiš. Ma kad znam ja? Šut, kad znaš, ne znaš ni ti kako smo mi došli do ovde. Gdje sad? Sad treba desno nekako. Ja, ovo je dobro. Ajmo ovamo, idemo pun gas ljudi moji, idemo. Ovo je odlično, moga tebi reći. I jao, šta je ovo? Aha. Aha, sad smo ovdje, dobro. Dobro, aha, kontam, pa ej, ja... Ej, proleti ja šone, pa šta su radio, kud? Ništa, tu ovdje trba, gdje smo bili malo prije. Gdje? Dole, jel? Ma jaba. Gdje smo išli sa rampom i s motorom, tu sad treba. A, checkpointi su tamo. Aaaa, treba, okej. A, o ljudi moj, znači trka je... Znaš samo iskočit, brate, gore. Znaš kakav mi je trka? Kakva? Nije teška, nego je teška. Jel da? Pa mislim, ono, više umorite trka, brate, iskreno. Pop, i men sekunda pala, bro. Ali de mi reci kako sad, jel treba možda skočit prije boosta, a? Ne znam, brate, ček, nije prije boosta, ba, treba... možda i treba prije boosta. Mislim da ti pokušavaš pogrešno. I ja mislim. Znači, ja sam bukvalno punkt krug napravio, jest. U tubu i onda dole prije boosta da se iskoči, da te boosta gore u zrak, kontaš. Ali meni je i sad malo palo, vjeruj ti meni, eto. Na platformu gore, evo. Čekaj. Dobro je ovo, top. Nema, nije ovako. Mislim, jest ovako nego si mi ti zasmetao. Jaoj, brate mili. Tako. Ma ja šta nego, to je to. Kako sam profesionalac, kako znam. Dole je, ma jaba, evo me, evo. Jesu li dole? A. Gledaj se, znači, to. I samo gasi, tamo iskočiš iz dube. Ima smisla. A ima kad jaka, znam. Ne, šta? Opa. Ovo je direkt u strelcu. Opa. Jao bože. Ajmo sad. Čekaj, šta je restart? Bravo Impe. Ajmo sad. Dobro, ti nisi u strelcu udario, ja? Malo lijevo sam da ne udariš u strelcu. Nisi je pritiskao, nisi.
Jes, moraš pricnuti te, ali sad sam previše očeo lijevo, to mi je problem. Vidi ovo, gledaj ovo majke tu što ja udarim, pa ovo ljudi ne, nigdje. Evo ga, uspio sam. Gdje sa desni, jel? Ja jesmo glupi, brate, pa ima i padobran. Pa ima ono sve, jel? Uspio, ja, evo, prati šta radim. Jabalan, šut. Ima auto, pa dobro, jest. Ljudi, nemojte nam zamjer, znači, vi ste... Buraz, ja ne vjerujem. Ja jesmo glupi, ali nema veze, možemo mi ovo. Laga, nini, brate moj, sad sam uspio, sam da sam ranije pa dobran uključen. Ma gledaj, ba, ovo se. I putali. Šta je ti, pokušaš od početka, jel? Pa evo, uspio ću. Evo, uspio. Bogat, lažeš. Pa je logično. Evo. Se zaletio od ozdo. Ma lagano, jeba, sam tu, malo i to ti je tu. Ja ljudi, moji braćo moje, pa ovo nejete svaki dan da gledate. Ne mogu da vjerujem. Ja Bimpe par dva da mi napravimo, buraz. Par dva da napravimo, na što se odšao? Na vokor ili... brate, nisam odšao na ovaj, lijev, desno. Desno sam tu. Lijevo se odšao, aha, dobro. Ja, mislim ti desno, ja sam odšao lijevo. Like, share, subscribe, braćo. I to je to, legende. Ako želite par dva, pišite nam dole u komentarima, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.